Pravo iz Topole približili smo se selu koje dokazuje da malo može biti mnogo. Prema narodnom predanju, u davna vremena, usled jakog grada dešavalo se da vino teče kroz vinograde, a mesto je poznato i po tome da se još 1930. godine raketama branilo od gradonosnih nepogoda. Reč je o Vinči, a kako se živi u ovom selu otkriće nam Đorđe Stevanović. Dragi gledaoci, počinje emisija Bliže selu. Seosko naselje Vinča pripada opštini Topola i može se pohvaliti božanstvenim seoskim pejzažima koje neretko srećemo u naivnom slikarstvu. Pored lepote, ovo područje izuzetno je pogodno za podizanje voćnih zasada, pa nije ni čudo što su meštani uglavnom posvećeni ovoj grani poljoprivrede. E pa red je i da upoznamo našeg današnjeg domaćina. Zdravo! Bravo. Evo ja ću da pređem sa ove strane. Gledaoci su svakako voljni da upoznaju ovo selo kraj Topole, ali pre toga svakako su voljni i da upoznaju i tebe. Drago mi je. Predstavi nam se. Ja sam Đorđe Stevanović iz sela Vinče, 95. sam godište. Završio sam srednju poljoprivrednu školu i ostao sam ovde na selu. I baviš se čim? Pa bavim se voćarstvom. Voćarstvo je sigurno glavni razlog zbog kojeg si u ovom selu? Pa da, to je, moji predaci su, deda, otac, bavili se time i ja sam samo nastavio tu porodičnu tradiciju. Jel su oni ponosni na to? Pa jesu. Jesi li ti od uvek znao da ćeš ovde ostati i da li su te možda drugovi nagovarali da treba da pređeš u grad? Pa nije, voleo sam selo, voleo sam da se bavim ovim poslom i zato sam i ostao tu. Dobro. Vinča je na svega 10 kilometara od Topole. Koliko vam znači ta blizina? Pa mi smo u prednosti zato što nam je Topola blizu, sve što nam treba, lako i brzo stignemo do grada i to je svega 10 minuta. Da nema sela, ne bi bilo ni grada. Da, tako je. Šta sve možemo da vidimo u ovom vašem selu? Pa evo, ovde se nalazimo u centru Vinče, ovde se nalazi škola, dom kulture, imamo još crkvu koja je nova, sagrađena, skoro. A ko je sagradio tu crkvu? Pa sagradili su meštani Vinče i Plaskovca. Udruženim snagama? Da, svako je davao prilog koliko je mogao i godinama smo uspeli da sagradimo tu crkvu. Koliko se u ovom selu vodi računa o tradiciji? Ovo selo je poznato po voćarstvu i vinogradarstvu. Dobro. I kad pomenemo Vinča, odmah znamo, to je sinonim za voće i vino. Je li odatle i naziv? Da. Odatle i naziv tog sela po vinu. Pored svega što smo čuli da postoji u ovom selu, ono je i tekako specifično ne samo po vinu, vinarijama, nego i po jednom izvoru. Da, to je izvor Svete Petke. Ta voda je mnogima pomogla, izlečila ih od raznih bolesti. Hoćemo mi to danas da posetimo? Da, posećemo da idemo, da obiđemo. Koliko je to daleko odavde? Pa nekih 2-3 kilometra. Pa dobro, možemo i pešak. Možemo. Dobro, idemo? Idemo. Čime se mladi ljudi ovde pretežno bave? Pa uglavnom se bave svi voćarstvom ovde. Uglavnom meštani ovog sela žive.
Datira od 1935. godine, domaćin koji se iselio tu blizu nas, on je prvom napravio izvor da bi imao uslove za život, znači voda i ostalo. U međuvremenu taj izvor već ima i pozitivno dejstvo, samo ime Sveta Petka koje nosi, ima svoju veličinu, a samim tim i taj izvor ima vrednosti koje su se do sad definisale kao kožno obolenje neke koje zaraste rane i ostalo brzo deluje i ima nešto u sebi. Ja sam došao do zaključka da je to neko srebro, da li je to ruda srebra i nešto koje ima uticaj uopšte na ljude i na svi koji posete. Dolazili su iz cele Srbije, Jugoslavije tadašnje, tako da tražili su i dolazilo je, imali su razne protokole, odnosno ceremonije koje su ispoštivali, morali da poštuju da bi to imalo svoje dejstvo i efekat. Ja sam čula da je ovaj izvor zapravo pronašao čovek koji je se povredio, jer ovde ljudi u ovom kraju dosta rade i desilo se to da je imao posekotinu, da se umio, upravo ovde je oprao, da kažemo, svoju ranu i na taj način mu je rana zacelila i tako su i otkrili da ovaj izvor nije običan izvor. Da, baš tako. Tu je jedan dečak bio koji smo se našli kod njega kući, posekao se nožom i posle 24 sata kad sam ja otišao ponovo kod njega radi nekih drugih poslova, on mi pokazuje, kaže, nema više reza, nema ništa, zarasla koža, mlada i sve ostalo. Znači, ja sam bio očevidac i događaja tog, tako sam i mogao da potvrdim da je to tako. I čula sam priču da je jedna naša poznata glumica izlečila rak dojke upravo ovde na ovom izvoru. Da, jeste. Dolazila je, sad ne znam ko je od te glumice, ali dolazila je i ima mnogo ljudi koji su dolazili i imali su i noćne obrede, ima tu i mogu da upale sveću i da se pomole i da pokušaju da nađe rešenje ili lek za sebe i za ostale. Da li je ovde uvek bilo ovako uređeno ili je to nešto od skora? Mi smo, u stvari ja kad sam saznao, to je bilo... mlade ljude da ostanu i da ne razmišljaju da napuštaju selo? Pa, prije svega ta neka mir. Svako želi da ima neku slobodu u svom životu i priroda, čist vazduh. Da li možda i to što sami sebi određuju navike, rituale dnevne? Pa da, mi sami sebi određujemo
kad ćemo da radimo i koliko ćemo da radimo. Kada kažemo selo, šta je ono na što tebe prvo asocira? Pa pre svega vredni, radni ljudi, neka mir, druženje, svi se poznajemo, družimo se i to nam mnogo znači u samom poslu. Jel pomažu oko poslova? Pa da, mi imamo tu komšije, drugari koji se pomažemo, radimo jedni kod drugih i tako dosta štedimo novac, ne plaćamo radnu snagu. Kakvo je, na primjer, detinjstvo na selu? Pa, veoma zanimljivo. Kako ti pamtiš svoje? Pa, igrali smo fudbal, družili se više nego sad današnja deca. Sad je već drugačije vreme. A i ljudi iz grada nekako zbog previše obaveza, zbog udaljenosti mesta s jedne na drugu stranu, nemaju prosto slobodnog vremena da se posvete društvenom životu. I to je jedno od... Pa jeste, tako je, zato što svi imaju neke posla, obaveze i udaljavaju se ljudi jednih od drugih i to je veliki problem. Ima li ovde dosta mladih i čime se oni pretežno bave? Pa ovde ima prilično mladih, ostaju na selu, nastavljaju tradiciju, porodičnu tradiciju, bave se i voćarstvom uglavnom i neki rade u firmama i tako to, ali uglavnom ostaju na selu. Šta ti misliš, kako je moguće da mladim ljudima nekako skrenemo pažnju na značaj sela i kako da ih privučemo da i oni žive ovakvim jednim mirnim životom? Ja mislim da u zadnje vreme država ima sluha prema mladima, daje mladim bračnim parovima kuće, imanja i ja mislim da će oni to imati sve više sluha ka tome da se vrate na selo, da žive zdrav život, da... Ja verujem da seoski život ima dosta pogodnosti, ali ono što je presudno jeste posao. Čime se ti sve baviš? Pa, pre svega bavim se voćarstvom. Proizvodim jabuke, breskve, nektarine, šljive, grožđe. Svaka čast, tako mlada, već toliko uspešan voćar. Da. U pitanju je porodična tradicija, pretpostavljam? Da, porodična tradicija. Koliko već godina unazad? Pa, radio je deda, moj otac, sad i ja. A sa kim živiš? Sa ocem i majkom. I vredno radite, obavljate sve poslove sami ili vam neko pomaže u tome? Pa, uglavnom što stignemo sami uradimo, što ne, onda platimo radnike i završimo posao. Uglavnom mi je bitno da se posao završi. Šta radite sada kada nije sezona? Pa sada trenutno je sezona rezanja. Obavljamo rezidbu u zasadima. Ko učestvuje u tim poslovima? Pa ja i otac i imam još par drugara koji režu u pozajmicu jedni kod drugih. Režemo i tako da uspevamo da postignemo sve i odradimo sve na vreme. Posle toga skupljamo granje, izvlačimo
radimo obradu zemljišta, zaštitu i tako to. Pomenuo si zaštitu, da li vam neke štetočine posebno prave probleme? Pa svake godine ima neke nove bolesti se javljaju, ali sve u svemu imamo stručnjake koji nam pomažu u tome i koji nam vode zaštitu veoma uspešno. Štetočine i nisu toliki problem, ali ono što definitivno jeste u ovom kraju jeste opasnost od grada. Šta ste vi uradili povodom toga? Pa imamo veliki problem sa nevremenom. Svake godine uglavnom bude neke godine više, neke manje grada, ali sad u ovom trenutku osiguravamo svoje zasade. Mlade zasade koje podižemo, udaramo stubove, radimo protivgradnu mrežu i to je jedino rešenje koje može da nas spase od grada. Kada si ti počeo da se baviš ovim poslom? Pa čim sam završio srednju školu, opredelio sam se da se bavim tim poslom i... Izvidjela ti se? Da. A koliko ti je pomogla škola, pošto si završio poljoprivredu školu? Pa sigurno da je škola pomogla dosta i tako da sad svoje znanje primenjujem u zasadima. Je li to olakšalo i roditeljima? Pa jeste, sigurno. Šta radite sa voćem? Pa voće uglavnom prodajemo za rusko tržište i za zemlje Evropske unije. Imamo tu naše hladnjačare koji otkupljuju robu od nas i pakuju i dalje izvoze. Ti si mladi voćar i već tako uspešan. I kako izgleda jedan tvoj dan kada je sezona i kada nije sezona? Pa kada je sezona, ustajemo svako jutro u 5:30, 6:00, od 7:00 radimo. Kad imamo radnike, ustajemo u 5:30, od 7:00 radimo. Sve zavisi. Kad sve završimo poslove, tad dolazimo kući i spremamo se za spavanje. Neki put to bude i u 9-10 sati uveče. A ima li izlazaka? Pa naravno, uvek ima. Moramo i da se opustimo malo. Tako da, kada su praznici neki, kada je kiša, tad ne radimo. I evo za sam kraj emisije, pričali smo o selu, pričali smo o tvom poslu, ti si zadovoljan, ostaćeš ovde i planiraš i da unaprediš svoju proizvodnju svakako. Šta bi bila poruka za sve druge mlade ljude koji su možda razmišljali u tom pravcu? Mladima bih poručio da imaju jasan cilj da ostanu na svom imanju, da od svog rada mogu da žive normalno i da žive u zdravoj sredini, da imaju slobodu i svoj mir. Poštovani gledaoci, stigli smo i do samog kraja današnje epizode. I kao što čuvanjem istorije od zaborava čuvamo sve ono što je deo našeg naroda, isto tako treba da čuvamo i naša lepa sela. Do sledećeg susreta ja vam želim svako dobro, a do tada ostanite uz Agro TV.